krmačetina. Ovo je moj brat Jole Retard. Ovo je mama krmačetina. A ovo je otac krmak. Svi smo krmače. Došao je krmeći praznik, dan korita. Stoga Joka i Jole slave uz omiljenu muziku. Oca krmka su najebali da usisa cijeli svinjac. A mater krmača ne mora se tao tarasit komentarisanja tim žnjakavim papcima. Oh! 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 Matera, oče, smrklo mi se, a taman sam se zaigrala. Meni se davno smrklo. Vala i meni je kad sam vas sve oprasla. Mater se ponaša ko debil. Logično je da nema struje. Jebe mu ja, mater, što je ovo? A jesi li ti glupa? Ej, bolan, nemoj da siđem da te opletem sad po kičmu. Što si takva krmadija? Joko, seljančuro, ta krmača te oprasila, poštuj to. I zato me mnogo zaboli, deba živčana sam. Ma jel, začepi i da idemo popravit ovu. Ja, mogla bome pišat. Jami, hajte za mnom, bagro. Što ću ti ja, koji kurac? Ha, jer sam pizda, ženo. I bojim se da će mi nešto umas pretvorit. Ujebem ti da skobora. Oče, jesi se deknuo? Dobro sam, Joko, krhnuo sam u alat. A jebote vrag, godo ja pobaklju u kujnu. Aha, Mater krmača sija kola svega. moram li ja dotaknut baklju, majko? Držno! Jole, ovako izgledaš. Joka zajebava Joleta. Da ne plać, pizdo, probim još. Ujebote opanak, zaborav smo ćaću. Otac krme je i dalje u pomrčini. Pa gdje su one seljanke? Oče, hoš da te obasjamo. Gledajte kako sijaš, ti si naše sunce, debelo. Debeli te napravio. Jako samo sereta, glava me boli, ubija me. A gdje je ta struja, kad će doći? Struja je u... Oklen ja znam. A ja i Ole Baraba bi malo plesali trljoguz. Znam šta ćemo. Gledat ćemo krmeći sadržaj. I ovo nam krepalo. Pa nema struje, glupačo glupa. Ni za TV! Ja! Koji kurac ćemo onda usrani sad rad? Meni je mater pričala kad nisu imali TV da su se oni vatali za uši i igrali. Znadem, gdje nam ona svinjska kutija od kondoma? Joka je opet smislila neku glupost. Dede, napravi mi rupu, stara ženo. Morel. A što će ti? Samo ti buši. Mater je sva srećna napravila rupu. Evo ti ga, rupčaga. Hvala, vala. Sad smjestite guze na kauč, a ti krme u petu bakljat nume. Zdravo, ja sam Joka Starleta i youtuberka. Joka je starleta i po. Svijetom vlada virus, ali nas boli dupe jer smo krmače. A ja ne znam ni što postojim, vala više. Joj, de se Boga ti makni. Znaš kad se maket? Po mojoj procjeni vala nikad. A sad nek vas puca strujni šok. Evo nama struje, krmače sad bruje. Kjete jebo, pa nisam završila glumu. Pogasta govna. Evo ti na. Tako. Imam bitno obavještenje. Toliko mi je muka od vas svaki dan da mi dođe da vas slatko potrujem ko žohare. Joj, daj mala ne seri. Hurra! A sad je kolo. Krmeća familija je ponovo srećna i sad mogu da ožežu krmeće kolo.